Контракти, чия вредност 312 милиони динари, наменени за видавање 22 новинов на јазиков меншинов, котри видавају 9 видавателни хижи, меѓу нима и новинско видавателна установа Руска Слова. За урчување контрактов вибрани простори гласа Лјуду, претоже тоти новини славја 75-ту рочницу иснованја, та их председател Мировић, Сцелнашивиц и Прешвечиће у јаких услови одјилују. Вона глашал, же информовање на јазиков национални меншинов jedan od najvažnijih prioriteta pokrajinske vlade. Ja u inauguracijnoj programi pokrajinske vlade 2016. roku jasno naglašao že odnošenje gu menšinom i ih potrebom to najvekše pitanje roboti pokrajinske vlade. Toto sam vjednačal za s drugima važnima razvojnima i ekonomskima pitanjami, ali sam tomu pitanju dal mocni, aži emotivni kvalifikaciji. Насампред ше роби о једнеј добре вистки и једнеј мењи добре вистки. Значи, тото цо добра вистка за тот рок и зо шим покрајина пришла зо једну, аж бим поведал, таку позитивну, оптимистичну новину, тото же средства за екшани за 12% и мише у условијох сталних инфлацијох и у условијох рестрикцијох со були предходних рокох, дзешко мож повез врацаме на својо и годни сме ви мири за таки и нукашни обовјаски коти нам ше назбирали од прешлих рокова. Значи, мож поја, же не виход за проблемом, али е своја фајтова стабилизација. Част те и добре вистки, ише една, же мене и будземе врацац назад рестриктивних место 10-5%, так же и занјати буду маз једно, мож так појас, олјехчање. И не мож поја, же веци 5% плацу, ali všelijak, že za 5% menjše bude restrikcija ih za robku. Ali išće vše njet staje mnogo finansovanja vidavateljne djelnosti i švetlosti, a prethodnih rokov to ti sredstva baš restriktivno zmenšani, až 11 raz, naglašil Varga i dodal, že občekuje potrimovku i na tim planu, hoće už sugeruje, že zvekšanje ne budze take, jake bi trebalo budze.